Postavljen je završni sloj asfalta na tri deonice puta prema selu Topli Do. Ovo je pristup ka jednom delu Stare planine, ili jedan od pristupa, da tako kažem, i put ka jednom važnom selu na Staroj planini, to je Topli Do. I ovaj put nije bio bezbedan, nadam se da će posle završetka ovih zidova, asfaltiranja, korekcije puta, ovaj put biti bezbedan, mada generalno trebali bi da razmišljamo o izgradnji mosta preko brane Zavojskog jezera i da to bude glavni put ka Toplom Dolu, a da bude ovo alternativni put, ali pošto je za sada ovo jedini put, moramo da ga održavamo u pristojnom stanju, u bezbednom stanju i ja sam zaista srećan i zadovoljan radovima. Možete i vi da vidite kako su izvedeni radovi na sanaciji klizišta, na izgradnji potpornih zidova i konačno na asfaltiranju ovog dela asfalta. Vrednost svih radova na rekonstrukciji ovog putnog pravca je oko 30 miliona dinara. Dva sloja asfalta, asfaltirski radovi su krenuli juče, po planu bi trebalo sutra da budu završeni na ove tri deonice. Ugrađuje se asfaltna masa BNS22 debljine 7 cm i AB11 debljine 4 cm, tako da biće bezbedan saobraćaj na ovom potezu gde su izgrađeni potporni zidovi. Što se tiče drugih investicija, prevršavaju se radovi u ulici Cara Dušana u pitanju izgradnja trotoara, a u jeku su radovi u Jevreskoj ulici gde se takođe izrađuje trotoari i parking prostori, i asfalterski radovi u ulici Dobrodolskoj su krenuli takođe juče, očekujemo i te radove da budu gotovi do kraja ove nedelje. I radi se u selu Rudinje, nekih 950-970 metara puta kroz samo selo, dakle glavna ulica je u pitanju. Dodaje da će do kraja građevinske sezone biti urađeno sve ono što je planirano programom ovog preduzeća i gradske uprave.